sekundi, dobro. Pa evo, da se uključim ja u raspravu oko grada Kraljeva. Da li onda možemo se složimo, ministre, na osnovu onoga što smo, evo, bukvalno u zadnja dva amandmana imali diskusiju, a da je to ono što ja tvrdim, otkako sam narodni poslanik, da je ključ problema u Srbiji pravosuđe. Pravosuđe ne radi svoj posao, ne radi ga na zakonit način, ne radi ga na kvalitetan način. I to je ključ. A šta je sa bivšim ministrem, niste odgovorili, koji nije bio obuhvaćen tim krivičnim postupkom i koji se ne tiče pravosuđa, ali da se vratim, znači pravosuđe je ključ svih problema, ono ne radi kako...